hteli smo ovu priliku da iskoristimo, da najavimo i početak lokalne kampanje za bezbednost mladih u saobraćaju. To je kampanja koja se radi preko Saveta za bezbednost saobraćaja, gde lokalna samouprava ima plan da snimi 3 video spota promotivnog karaktera koji će biti deljeni naravno medijima, ali pre svega mladima u Pirotu preko društvenih mreža. S obzirom da su društvene mreže i internet danas mediji koji mladi najviše koristi, mi smo se opredelili da ta kampanja ide preko interneta, a manje preko televizija koja su po prirodi takve da ipak televizije gledaju malo stariji ljudi, a mladi se danas informišu o svemu preko interneta.